Rublja je u sredu porasla nakon najave da će plaćanja za izvoz gasa određenim zapadnim zemljama biti prebačena na rusku domaću valutu. Ruska valuta je odmah porasla na tronedeljni maksimum od 95 rubalja u odnosu na dolar pre nego što se spustila ispod 100, takođe je porasla za 3,5% u odnosu na valutu EU, trgujući po 110,5 rubalja za evro. Rublja je pala na istorijski minimum ranije ovog meseca pošto su sankcije Zapada bez presedana pogodile rusku ekonomiju, pavši na rekordno niske vrednosti od 132 rublje za dolar i 147 rubalja za evro 7. marta. Sredinom februara, kurs valute je bio oko 75 rubalja po dolara i 85 rubalja za evro. Rusija planira da napusti sve kompromitovane valute u nagodbi za plaćanje gasa, izjavio je u sredu predsednik Vladimir Putin. On je dodao da su nelegitimne odluke brojnih zapadnih zemalja da zamrznu sredstva Rusije uništile svako poverenje u njihove valute. Zbog toga će neprijateljske zemlje morati da plaćaju ruski gas u rubljama, rekao je Putin. Ruski predsednik je zadužio Centralnu banku i vladu da u roku od nedelju dana utvrde redosled operacija kupovine rublja na domaćem tržištu od strane kupaca ruskog gasa. Putin je dodao da će Rusija nastaviti da isporučuje gas u skladu sa količinama i po principima cena zaključenim u ugovorima. Promenit će se samo valuta plaćanja.